Maja Marinković i Stanislav Krofak žestoko su se posvađali, jer ga je ona uhvatila kako ponovo razgovara s lijepim Mićom. Ona je u pubu prijatelji napravila karambol i žestoko mu zamerila, zbog čega je Krofak poludeo i od njega tražio izvinjenje. Ja sada sedim, sede ljudi i pitam, jer sam se možda istripovala da li je to realno. Oni mi kažu da to nije, pričala je Maja. Što mene briga šta je njima, upitao je Stanislav. Ti nisi gledao reality. Zašto gledaš kamere? Zajebao si se, rekla mu je Maja. Moraš sad da mi se izviniš, rekao je Krofak. Evo krenula sam, bila je ironična Maja. Ovde ne možeš da pušiš, izađi i zatvori vrata, ja ću ovde da spavam, odbrusio je Stanislav. Kako si kvaran, nije ni čudno što si napravio sve to u životu što si tako kvaran. Jel si ti mene pitao gde sam ja i šta radim, pitala je Maja. Lepo ćeš da se izviniš Mići i meni za to uletanje. Nisam ti ja neki tu sa kojim si se ti igrala i koje si šamarala. Sad si mi tako uletela i nikad više. Da si muško, ja bih sa tobom obrisao patos, rekao je Stanislav. Pretiš, neka čuje narod tvoje pravo lice, sram te bilo, rekla mu je Maja. Ja ću od danas da spavam u pubu, saopštio joj je Stanislav. Trebao si tu da spavaš od prvog dana, a ne da mi se upucavaš. Ti samo gledaš svoju zadnicu. Ja ne mislim da si ti u pravu, poručila je oštro Maja.